Hej, ćao. Pokušavam da snimim ovaj video 100 puta, ali prosto ne ide kad ideš srcem i kad je nešto toliko bitno. Imam 50 sekundi da objasnim 100 i nešto godina, pa ću pokušati to na najkonkretniji način da uradim. Beogradski hipodrom je 8 godina stariji od Wimbledona. Prva trka na Beogradskom hipodromu održala se pre nego što se održao prvi meč na Wimbledonu. U pitanju je tradicija, u pitanju je spomenik kulture, u pitanju je naše zelenilo, u pitanju je naša istorija. Beogradski hipodrom mora ostati u glavnom gradu naše zemlje, a to je Beograd, i ne sme biti nigde drugde, već tu. Mi imamo odlične sportiste širom celog sveta, nekako uvek hipodrom ostaje u zapećku. Ovom prilikom vas molim da zapratite ovu stranicu i da podržite konjički sport, jer to je naša istorija.